Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imamo svega nečeg pomalo. Pravit ću sitne kolače, pošto nam se bliži slava, pa želim da vam pokažem koje ću ja sve kolače danas da napravim na vrlo lak i jednostavan način, brz, od svega pomalo, pa ćemo to da izmiksamo i vidjet ćete. Ostanite sa mnom i pogledajte. Stavit ću u šerpu 400 ml mleka, ovdje imam 200 g šećera, to sve zajedno stavimo. Odmah ću da dodam putar. Ja stavljam 2, to je, znači, 250 g je jedan. I sad čekamo da se lepo otopi. Ovo sve isto možete da radite i u postnoj varijanti, znači sa postnim margarinom na vodi. Sve isto ovo, znači sve je to sad stvar da li vam trebaju postni ili mrsni kolači. Ovdje ću da dodam 200 g bele čokolade, da se sve to lepo otopi. Evo, sad kad je počelo da vri, sad mogu da isključim šporet. Dodajem orahe, ovdje imam 400 g. I sad dodajem 300 g mlevene plazme, što je smesa retka. Ja ću da dodam još. Ovdje ima 300 g, pa ćemo da vidimo koliko će tačno da ode. Pa ću da vam napišem ispod videa najbolje šta sam tačno stavila i koliko. Ne treba ova smesa da bude ni previše gusta. Može kokos da se doda, lešnici, bademi, znači šta vi volite. Ali to je ta neka osnovna baza za kolače. Pripremila sam ovdje 5 ovih činija, jer će 5 različitih kolača sorti da bude. I sad ćemo da podelimo otprilike da nam budu onako sud pomalo, pa ćemo da dodajemo ukuse šta želimo. Negde više, negde manje, nema potrebe da se to meri. Odvojila sam 3 činije jer ću da dodam tamnu čokoladu sud pomalo, jer želim da mi budu tamni. A u ostatak će da ostane sa belom čokoladom. Sam pripremila Jaffa keks i stavit ću u ovaj secko, pa ću da dodam u prvu ovu činicu. Ja imam ovaj kalup, ove trougliće i sad stavljam unutra. Stavila sam ovu običnu foliju i želim da mi to budu trouglići sa Jaffa keksom. Može salanica obična da se umota u foliju, ako nemate ovaj kalup. Lepo utapkam da bude svuda i ona može da ide na hlađenje. Stavim foliju preko. Sad ću ovdje da stavim ovaj svetliji deo sa belom čokoladom, gdje ću da dodam 150 g seckanih žele bombona. Lepo ću to sve da sjedinim. U međuvremenu sam stavila ovu mokru krpu, ovaj list oblande. Ja imam one male listove, tako da će i mali rolati da budu. Sad stavljamo ovaj fil sa žele bombonama na oblandu, koja je već omekšala. Samo urolamo lepo rolat. Ja nikad ne stavljam ovdje nekih pola centimetra do kraja, da mi fil ne bi cureo. Tako. Umotat ću u foliju. Nosim i njegov frižider na hlađenje dok mi radimo sljedeću. Omekšalu oblandu ću sad da pravim sa krem bananicama. Najviše volimo taj kolač i on je obavezan na našem stolu. Kad god je neko slavlje ili nešto, uvek je na stolu. To je omiljeni kolač i moje dece i ja stvarno najviše volim. Na početku stavljamo krem bananice. Ovako, ja sam isekla one krajeve koji su tanki. Evo ovako. I krenemo polako da savijamo u rolat. Stavim lepo u foliju, kao i prethodni, i ide pored kao treća vrsta kolača i ide u frižider da se hladi. Sad nam je ostao jedan svetli deo i jedan tamni deo, jer smo 3 one vrste kolača stavili u frižider. Sad ja hoću ovdje u ovaj svetliji deo da dodam malo oraha i da zamesim onako ručno, da bude malo tvrđe, jer želim da napravim one kolačiće sa smokvom i orasima, pa ću da dodam ovako 2 šake. A u ovaj tamni deo sam samlela Jaffa keks i dodat ću ovdje nekih 5-6 onih komada. I sad želim da mi te košnice budu onako ukus Jaffe. I to samo umesimo. Može da se doda i običan keks, znači sve jedno. Može kokos, može po želji. Mnogo će lakše da vam ispadnu ove košnice iz ovog kalupa ukoliko stavite ovako malo mlevenih oraha, a onda stavite ovaj fil. Puno je bolje nego da koristite prah šećer ili bilo šta. Ovo je najlakše ovako. Evo je. Košnice su uvek voljene na tanjiru, zato što su ovog oblika.
i simpatične su i uvek svi volimo da pojedemo košnicu. Ja ću od ove smese da napravim par košnica, a onda ću od ostatka da dodam malo ekstrat od ruma, da imamo različite vrste i razne oblike, a i ukuse. A od ovog svetlog dela, kao što sam rekla, pravit ću one bombice sa smokvom, punjene orasima. I taj kolač je jako lijep i uvek se pravi kad su slave. Smokve sam stavila u mlaku vodu da malo omekšaju i sad ćemo da ih punimo sa orasima. Ovdje imam celo jezgro oraha. I ja uzmem ovako, spojim ova dva i lepo zavučem u smokvu i gledam da stavim što više. Tako. I sad ja uvek pravim da budu veće jer ih posle sečem na osmine. Stavim malo ovog fila i napravim kao jednu kuglicu i uvaljam je u orahe. Evo je. I ona posle kad se iseče bude taman na tanjer da bude onako, da ne bude baš ni malo, a ni veliko. Tako da ću ovdje da ih stavljam. Ja volim kad ima dosta oraha unutra, baš koliko baš može da stane, jer je posle lepo kad se iseče. Od svega pomalo napravimo, a ima dosta ove smese. Dodajemo samo različite ukuse i dobijemo stvarno puno kolača. Ovdje baš ima dosta kolačića jer sečem na osmine, tako da ove bombice baš su onako izdašne i baš ima dosta kad se naseče. Ova je smesa koja mi je ostala, znači od onih 5 vrsta kolača koje sam završila, ovo je sve što je ostalo. Verovatno će i vama, ukoliko budete pravili ovaj recept, ali napravit ćemo rum štanglice, sipat ću ovaj ekstrat od ruma. Pa ćemo da napravimo jedne fine štanglice ili ako volite, ako vam je lakše da pravite one bombice, ovako sipajte dosta. Lijepo ćemo to da umesimo. Ovako samo otprilike napravite jednu kao kockicu, da bude 1 cm debljine, da se malo stegne, pa ću dodatno da oblikujem. A onda ćemo da sečemo na lepe štanglice. I ovo sad ide na hlađenje. Evo sad kolači sve na jednom mestu. Sad ćemo da složimo ovako sve jedno pored drugog i nosim u frižider na hlađenje. Evo je piramida sa Jaffa keksom se prohladila. Ja sam sad otopila ovde 80 grama bele čokolade i želim da je prelijem. I stavljam malo Jaffe koju sam samlila na blender preko ove čokolade da se ohladi i to je to. Evo kolači su se svi stegli, sad ćemo da sečemo polako. Da krenemo od ove prve truglići. Jako su lepi, čvrsti. Sad možete, ako hoćete, široki ili ovako. Svejedno. Truglići su jako lepi, sve ukus Jaffe, tako da prelepo izgledaju i jako su ukusni. Ovo su nam one rum štanglice, košnice, dekorativne, a ukus možete da birate sami, ono što vi volite. Predivna salamica sa žele bombonama, jako je lepa. Što je najbitnije, kolači su jako čvrsti, samo ih ostavite na par sati u frižideru i stvarno nemate problema što se toga tiče, jer je ona baza jako dobra. Evo su one smokve punjene. Ja sam ovdje probala da radim sa 2 boje, znači koristila sam i onu tamnu i svetlu. Evo kako je lepo, baš su lepi i dekorativni, tako da možete i tako da se igrate. A ostale su samo sa svetlim onim kremom. I sad, pošto je ovo jako veliko, oni se ovako i ne služe, oni se seku ovako na pola. Možemo da ih stavimo ovako, a ja volim da ih isečem na neke osmine. Evo sa krem bananicama, prelep kolačić, jako ukusan, mi ga stvarno volimo i uvek pravim taj kolač. Samo ideja kako možemo da ukrasimo tanjer. Evo kako lepo izgledaju na tanjeru, stvarno su prelepi i raznih ukusa i oblika. Evo, dragi moji, kao što vidite, stvarno velika količina kolača. Jako su dekorativni, lepi, različitih ukusa. Ove rum štanglice su predivne. Jaffa keks, košnice. Ovo je već standardno sa žele bombonama i ove sa smokvom koje su stvarno nezaobilazne na trpezama. Krem bananice, znači sve ono što mi volimo, a nadam se da će i vama da se sviđaju.
Stvarno, nisu puno zahtevni. Probajte ovaj recept, pišite mi u komentarima. Ja se nadam da će vama da se dopadaju. Ja već imam neke sitne kolače na svom kanalu, nešto slično ovome, ali eto, pošto se bliži slava, ja sam morala da pravim za sebe, pa zašto ne bih snimila da i vi vidite. Možda se i vama nešto sviđa od ovog. A evo stvarno koliko baš dosta, ja nisam isekla ni po pola ove salamice, tako da stvarno ima dosta. Ja mislim da ima 3 kg kolača. Eto, nadam se da će i vama da se sviđaju. Pišite me u komentarima. Hvala vam na predivnim rečima i velikoj podršci i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.